Nema lične sreće bez zajedničke dobrobiti. To znači da tebi suštinski ne može biti dobro dok ljudima, kolegama, društvo oko tebe ne bude isto tako dobro. Ovo je priča o grupi ljudi koje pokreće ta plemenita ideja. Da se brinu o svojoj struci. Ova grupa je sve veća i veća. Velika je na svetskom nivou. Ima najveći broj članova od svog osnivanja. Oni prenose znanje i veštine na naredne generacije. Uvode ih u posao i u tajne svog zanata. Već 9 godina. Žene su u ovoj grupi brojnije, a jedna od njih je proglašena za najuspešniju u svom poslu. Ali to nije sve. 7 godina za redom dodeljuju prestižne nagrade za priče koje postavljaju standarde u struci. Uradili su mnogo. Stvorili prilike za druženje i učenje. Planiraju još više. Njihova struka je komunikacija, zato rade ono o čemu govore. I da, jesu nekad bili poput frizera sa lošom frizurom, ali ne više. Brinu o budućnosti struke i ko će posle njih preuzeti najlepši posao na svetu. Najveće strukovno udruženje koje okuplja odabrane stručnjake iz kompanija, agencija i medija. Cilj? Unapređenje struke. AAA Srbija.